Ja ne verujem u rad od kuće. Kad ih pitam, vam se sviđa rad od kuće, fenomenalno. Pa jel si efikasan? Ma jok. Google ima toliko podataka o nama. Pobediti Google u kvalitetu rezultata pretrage je jako teško, skoro nemoguće. Ne podcenjujte snagu dobrih srpskih firmi. Mi mnogo volimo da pljujemo, ništa nam ne valja uvek, ali ovaj, kako se zove, ima dobrih srpskih firmi koje mogu, s kojima Srbija može da raste. Google je plaćao i postdiplomske studije koje je hteo, učenje stranih jezika, Google mi je plaćao privatne profesora prvog grčkog posle turskog i naučila sam turski. Kažu ti šta ti treba za tvoj život da bi ti bilo lakše. Jer što bi neko kupovao tvoj proizvod ili uzimao uslugu ako ti ne rešavaš gorući problem, ako si ti samo dodatni trošak za to klijenta. Firme koje uspeju rešavaju probleme. Zašto Google reklame rade? Oni ti serviraju, kažu, pravu reklamu pravom čoveku u pravo vreme. I ako je tako servirana reklama, čovek će da kaže ovo je super. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Ako želite da svakog meseca otkrijete 5 biznis tajni najuspešnijih digitalnih preduzetnika i upoznate preduzetnike slične vama, onda ste kandidat za biznis tajn. Link za prijavu se nalazi u opisu podcasta ili na sajtu biznistajne.com, a svako ko dođe preko linka iz ovog podcasta ima 20% popusta na prvi mesec. Neko skaliranje, da li dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. Tri je za dobro. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Današnja gošća je iz preduzetništva otišla u velike korporacije, 8 godina radila u Googlu, nakon toga u Yandexu i nakon toga odlučila da pokrene svoju kompaniju u Turskoj. Videomajt je danas jedan veliki igrač u industriji zabave, distribucije i agregiranja digitalnog sadržaja. U pitanju je Milena Đuričić. Milena, da li sam sve rekao? Znam da nisam, ali ćemo to dodati, nezahvalno. Pa sad smo se šalili pre emisije, da kako objasniš rođacima na slavi čime se baviš? Jako je teško objasniti, ali dobro si rekao, da objasnit ćemo. Ako slušate, saznaćete čime sam onda se sve bavila u životu. Ćemo da krenemo od tog samog starta, pa da dođemo do ovih današnjih dana, da vidimo šta se to radi u Turskoj, gde ste to lider. Prvo nisam osnivač, ja sam kasnije investirala u Videomajt, osnivač je moja najbolja drugarica, Dilek Telkes. Videomajt slavi 10 godina sledeće godine. Videomajt je agregator i distributer digitalnog sadržaja. Krenuli smo samo sa digitalnim sadržajem, prvo kao partner YouTube-a, Facebooka, Netflixa, Amazon Prime-a, HBO Max-a i tako dalje, ali sad smo krenuli distribuciju po bioskopima i na televizijama u Turskoj, a otvorili smo i predstavništvo u Srbiji. Vrlo kratko, vlasnicima sadržaja zarađujemo pare. To je to. Neko ko pravi podcast na YouTube-u. Naprimer, da. Vi mu zarađujete pare. Duplo više para. Duplo više para. A kako smo došli do toga? Ćemo da krenemo od samog hronološki, od samog tog starta, tvojih početaka preduzetničkih u Srbiji. Da, pa sve je nekako počelo vrlo slučajno. Ja sam, da, pre Googla 8 godina sam sa 2 prijatelja imala svoju firmu, bavili smo se outsourcingom. Inače, vrlo interesantno, ti si sad u bivšoj palati, kako se zove, Beograd, kako da. Se zove sad, to je bila Beograđanka, ja sam ovde kao student radila u Blicu. I od tada bila sam da novinar nekoliko meseci, dok je Blic tek počeo. I onda smo radili u digitalnom izdanju Blica, to je verovatno bio prvi digitalni portal koji se pojavio. Koja to godina bila? Joj, nemoj tako da me pitaš, to je neka 99. I digitalni portal. Da. Pa mislim, tada ničeg nije bilo. To, znači, penetracija interneta u Srbiji je bila ta 13%. Mislim, mogu da se samo proklamujem kao tetka interneta u Srbiji. Jer ja se ničim drugim nisam bavila u svom životu osim biznisa na internetu. Imam 47 godina, znači zaista sam od samog početka tamo. Znači, radili smo u tom digitalnom odeljenju Blica i onda onako, smorili smo se i nas troje smo rekli što sad mi ne bismo radili nešto sami, tada su bili u fazonu napraviš website i prodaš ga za silne pare, pošto ono, kucaš u notpadu, kad se pojavio Dreamweaver, to je bilo kao, wow, kakav napredak. I onda smo to radili, 8 godina je trajala Gena, a sa 2 druga sam vodila tu firmu, sa Bogdanom Brkićem i Vladanom Stanojlovićem Kikom. Oni rade sad, Bogdan još uvek u IT-u, Kika radi neke druge stvari, bavi se vinima, ima jedan fenomenalan projekat koji se zove Vine Jam,
i on ti je možda interesantan za biznis priču. Pisać. I kako se zove, 8 godina smo radili to, rasla je Agena sa rastom interneta u Srbiji. I onda je jedna mala firma iz Kalifornije, koju još uvijek niko nije koristio u Srbiji ili su retko koja je koristio, tražila je saradnike u Srbiji, firma se zvala Google. I onda baš je Bogdan rekao, ja vidi ovi kao da su prepisali tvoj CV, traže Bubalicu koja se bavi sportom, da je bila student generacije, Vukovac i tako dalje. Jer sam se ja bila malo umorila od tog preduzetništva, jer nismo počeli jako mladi, i niko nas nije učio i samo smo učili na svojim greškama. I to je teško. I sad mladima koji počinju, ja bih savjetovala da prvo odu u korporaciju, pa onda, makar godinu dana, pa onda da otvore svoj biznis, jer može mnogo da se nauči od drugih pametnijih, iskusnijih i tako dalje. Pa čak i ako oni rade nešto pogrešno, bar naučite kako se pravi procedure. I na tuđim parama. I na tuđim parama, da. Znači, ja sam se istrpela malo bila i trebala mi je promena i posle 8 godina, normalno, svi smo hteli neku promenu. I onda ajde objasni sad ti rodbine, imaš svoju firmu, gazdarica si, hoćeš da rađeš za neku firmu iz Kalifornije koja nema ni kancelariju u ovom delu Evrope i šta je taj Google, niko to ne koristi ovde. I onda sam tako počela, da 2006. godine sam počela da razgovaram sa Googlom, Google je gledao šta da radi van velikih tržišta i tako sam ušla u Google. I koliko je trajao taj proces rekrutacije, to strogo bilo kao i danas? Bilo je mnogo strožije, bilo je ludo totalno, imala sam 19 intervjua koji su trajali neki 7-8 meseci, sve živo su mi isproveravali i... na kraju ja sam toliko, pošto sam počela već da budem ono kać intervju po nekim ludačkim, ono, 10 noću zovu, zato što je to njima 8 ujutru i tako dalje. I onda sam rekla, znate šta ljudi, imam svoju firmu, ne mogu se zafrkavam, ajde zdravo. Oni su rekli, ne, stani, i sutra su mi dali ponudu i tako sam krenula da radim za Google. Tada nije postao Google u Srbiji. Domen google.eu, tada nije još uvijek bilo RS domena. Kako sam matora. Nešto je čudno, ne znam, ne mogu setim šta se otvaralo, uopšte nije vodilo na Google, neko je cyberskvotovao taj domen i onda smo prvo trebalo da lansiramo homepage Googla, da očistimo, da pomognemo, da radimo sa developerima, da se sredi algoritam, jer ono, otkucaš, ne znam, pizzerije, ono ti ispada pizzerije u Njujorku, potpuno taj page rank nije bio setovan za Srbiju, srpski, ćirilicu i tako dalje. I onda smo lansirali google.rs, tu su bili najviše uz pomoć srpskih inženjera koji su radili u Google. Da kažem samo kako sam ušla, pošto je interesantno. Kada sam stupila u kontakt s Googlom, prvo sam okrela da provjerim šta je to, ko je to, i onda sam zvala, 2 moja drugara su radila već u Googlu, u Mountain View, i onda da ih zovem, da ih pitam šta je to, je li im dobro i tako dalje. Oni su rekli, ma ne, super je, znači kao vrtić, ono, znači neviđeno raste kompanija, fenomenalno je, kao i ti si baš taj fit za kompaniju. Ajde, mi ćemo da te preporučimo, jer Google ima pravilo, tad je bilo pravilo, da dobri ljudi znaju dobre ljude. Znači, ako te neko iz firme, kako se zove, preporuči, imaš prioritet pri zapošljavanju, ali ponovo i pored tog prioriteta trajalo je 7-8 meseci. Ti inženjeri koji su radili, Jelena Pješa i razni drugi, da ih sad, Aleksa, bilo ih je dosta koji su radili tada u Mountain View, oni su radili u svojih 20-10% vremena na onom slobodnom projektu, radili su na usavršavanju proizvoda za Srbiju. I tako je lansiran google.rs. Čak si, tvoj zadatak je bio i da očistiš ko je sve koristio naziv Google, ovde je bilo yes. To zanimljivih stvari. Ko je sve koristio naziv Google za svoju firmu? Jo, bile su neke pečenjere, bila jedna fotokopirnica, znači potpuno fotokopiran logo i tako, pa smo s jednom advokatskom kancelarijom to sve čistili, pa smo se povezali sa registrom domena da se automatski, čim se registruje neki domen, to odmah uvlači u indeks i indeksira, da se osvežava indeks praktično automatski, jer jako je bilo teško ubaciti sve nove sajtove kojih je bilo jako malo tada. Znači, govorimo, kad sam ja krenula, mislim da je bilo oko 25% penetracije internetu u Srbiji, to onaj dial-up i sve to. Ko je imao sajt, nije imao sajt. I onda smo se tako napravili, smo tu vezu sa registrom domena, da čim se registruje novi domen, Google crawler ga odmah, kako se zove, crawluje, da bi bio što svežiji registar koji ima, kako se zove, koji stoji na Google serverima. Koliko je trajala ta faza proboja Googla u Srbiji?
Mnogo brzo smo to uradili, moram da priznam, zato što Google je generalno jako brzo prodirao sva nova tržišta, jer taj Page Rank koji je napravio Larry Page, čiji je tvorac, nije ga napravio, ali idejni tvorac je Larry Page, jedan od osnivača Google-a, radio je pametnije od pretraživača koji su tada postojali. Tada su u Srbiji koristio pogodak i krstarica, ako se bilo ko seća. Koristio se Lycos, koristio se Excite, Hotbot i tako razne, te neki sitni servisi. Sam lupila ove. Nije. Dakle, u to vreme koristio se u Srbiji, koristila se krstarica, pogodak, koristio se Yahoo, koristio se Lycos, Excite, Hotbot, neki sitni pretraživači i nisu, ni jedan od njih nije davao dobre rezultate. I ako vi date ljudima nešto što zaista radi, ljudi će to da počnu da koriste, vrlo prosto. Kada sam isti gig pokušala da ponovim s Yandexom 8 godina kasnije u Turskoj, nije uspelo. Zato što je Google već bio savršeniji i kako nije moglo, teško je boriti se sa nekim pretraživačem koji radi. Ali Google je uleteo u vakuum, znači ničeg nije bilo i što god da smo lansirali, bilo je dobro. I onda smo posle Google, posle Srbije, ja sam dobila u amanet od Google da uradim business development i development proizvoda u Sloveniji, u Makedoniji i Bugarskoj. I tako je krenulo mojih 8 godina u Google. Ti si radila sve to iz Srbije, ali tako? Ne. Ja sam krenula u Srbiji, ali pošto smo odlučili da nemamo kancelariju ovde, zato što Google zarađuje novac od reklama. I glavne kancelarije Google su u stvari kancelarije koje rade s podršku oglašivačima. I ako vi nemate veliko tržište reklama, tačno se sećam te godine kad sam ja ono krenula, bilo je 108 miliona dolara, je bilo ukupno tržište reklama zajedno sa televizijom, radijom i sa svim, a internet je tu bilo nešto 700 hiljada, nešto smešno. I onda smo odlučili da ne otvorimo kancelariju u Srbiji, nego da se radi podrška iz Dublina. Meni su ponudili da pređem u neku od drugih zemalja. Ponudili su mi Dubaj, ponudili su mi, nisu mi ponudili Grčku, ponudili su mi London i pali zbog porodičnih situacija, meni su i tata i baka za koje sam jako bila vezana, bili bolesni tada. Ja sam htjela da mogu brzo da dođem u Srbiju kada god mogu, ja sam se preselila za Grčku. Jer je Grčka imala kancelariju od troje ljudi, ovako u nekoj prostoriji smo sedeli, takav je bio Google, u Grčkoj, u Atini i 2 godine sam živjela u Atini. A onda sam prešla u Istanbul i evo već 13. godina živim u Turskoj. Šta si sve prošla, gdje si sve živela, to je baš zanimljivo, doći me do tog dijela koliko je te odluke i teške velike odluke da se ti preseliš, kako si to donosila, to je još filozofiju, šta ide iz glave, šta ide iz stomaka. Jeste. Ja za sitne stvari pravim Excel tabelu sad skoro sam išla s nekim drugaricama na neki odmor i na Viber grupu sam im poslala neki Excel i oni su rekli izbacit ćemo te iz grupe, pošalješ li još jednu tabelu, ali za tako neke velike odluke donosila sam jako brzo. Znači, sedem i kažem, idem u Grčku, ili to, idem u Tursku, selim se, jer je tako logičnije, spakujem se i odem. Isto tako kad sam menjala firmu, kad sam prešla u Google ili kad sam iz Google-a prešla u Yandex, to nije dugo trajalo, ili kad mi Dilek rekla, slušaj, firma raste za Videomajt raste, aj ostavljaj taj korporativni život i dolazi u Videomajt, bilo je okej. Okay. Bez razmišljanja, bez tabela. Da. Vrlo čudno, jel da? Znači, za sitne stvari planiram do detalja, a kad su velike stvari... I kakav ti je sad skor grešaka kad analiziraš te velike, male? Pa znaš što, veće greške pravim na malim, na velikim do sada nisam napravila grešku. Da li je sreća ili imam taj dobar osjećaj iz stomaka, ne znam, ali uglavnom sam grešila na nekim sitnim stvarima, a ne na krupnim. Fascinantno. Kakvi su ljudi, te kolege s kojima si radila tad u Google-u? To su, da kažem, prva faza neka Google-a. Tad je koliko bilo? 5000 ljudi kad si ti došla? Da, kad sam ja proverila sam da te ne slažem, znači 7000 ljudi je bilo kada sam ja krenula da radim intervju s Google-om i oko 10 nas je bilo na kraju prve godine. Znači, govorimo celom Google-u, celom svetu, uključujući svo pomoćno osoblje, facilities i ostalo. Znači, ja se sećam 2008. smo došli baš u Istanbul na neki offsite i ceo region 4 koji podrazumeva nekih, EMEA region 4 i nekih to i nešto zemalje, mi smo stali na jedan brod i vozali smo se Bosforom, to je bio Google. Ali je bilo super što smo svi bili nekako slični. Google je imao, znači to, osim toga da dobri ljudi znaju dobre ljude i na taj način ih je
pozivao. Morali su, znači, da budu jako dobri u školi, tada se gledao akademski uspeh, znači baš su tražili ljude koji imaju neke, ovo, kako se zove, ili imaju master, ili su bili ono studenti generacije. Znači, ne prolazi ona fora kao uzimaju koji se napustili fakultet. Pa sada je to tako. Sada, mislim, ne kažem ni jedno ni drugo da je dobro, možemo da diskutujemo, ima stvari koje su, za koje mogu se složiti da mora da se ima fakultet, i drugi, imam fantastične ljude koji nisu završili fakultet iz nekih drugih razloga, ali tada je bilo tako, i svi su morali da imaju neki hobi. Znači, ili da se bave sportom, ili da im sviraju neki instrument, ili, znači, ali moraju da bude hobi, zato što nije, ne sme sve da bude posao. Šta je bio tvoj hobi tada? Pa ja se bavim sportom celog života. I tada sam isto, znači, svako jutro, rano jutro, 5:30, i na sport. Ja sam, kad sam bila mala u Beogradu, trenirala sam mačevanje u mačevačkom klubu Železničar. Ono, kao i svi klinci, pre toga sam trenirala i košarku i plivanja i sve i svašta. I fitnessom sam se bavila, a sad sam krenula nešto mahnito da biciklam, da vozim biciklu. Elem, tada u Googlu bili su, to je bila koncentracija mozgova iz celog sveta, mislim. I ja zaista, imali smo odličan način edukacije unutar Googla. Znači, ti treninzi koji su bili, nisu bili za džabe, znači, planski se radilo, mnogi ljudi su prevrtali očima tada, kao u školi, kao je opet trening, kao u Q4 opet trening, ali sada kad sednemo pa pričamo, mi kao googleri i zugleri, ex-googleri, svi kažemo kako je to bilo super. I ja se osjećam, to svima kažem, znači pre i posle Googla, kao da neko uzeo moj mozak, izvadio ga napolje, propro u par voda i vratio nazad. Znači, potpuno mi resetovan način razmišljanja, donošenja odluka, fokusiranja, razdvajanja bitnog od nebitnog, jer mi smo sa jako malo ljudi u to vreme napravili ogroman posao. Naravno, u pravom trenutku, sa pravim proizvodom, nije to što smo mi bili toliko pametni, ne bismo možda nešto drugo mogli da napravimo, ali sve su se nekako kockice složile i efikasnost koju je Google imao tada sa tako malim ljudima, sa malim brojem ljudi, ne, mislim, ne može da se poredi ni sa jednom drugom kompanijom koju sam srela u svom poslovnom životu. A kako si menjao Google za tih 8 godina? Ti si, znači, ušla i narednih 8 godina broj zaposlenih je stalno rastao. Jest. Kako se menjala ta i kultura? Bilo to nekih drastičnih promjena? Jest. Nije bilo drastičnih, bilo je evolucija, ali bilo je promjena, zato što je to se dupliralo na mesečnom nivou, bukvalno. I naravno, kada prve 3 godine, to je bilo stvarno najljepši period, verovatno u mom životu, jer sam bila mlađa, jel? Jer mi smo radili mnogo, ali smo se mnogo i zabavljali, jer smo svi odsedili, putovali smo dosta. To je tada zvučalo interesantno, kako se zove, kad si mlad, pa onda putuješ, pa upoznaš nove ljude, sad puškom bi me naterali na službene puteve. Ali u to doba je bilo nama svima divno. I mi smo putovali tako nomadski zajedno u odličnim hotelima, provodili se, lansirali smo YouTube u 28 zemalja, idemo na ski trip 7 dana, razumeš, zatvaramo, stavljamo out of office responder, nismo tu, skijamo u Austriji. I tako, znači, baš se... lepo smo se provodili, znači ne samo što smo radili, nego je mnogo lepo bilo, a onda je Google unajmio CFO-a. Pa i tu nastaje problem. Pa ne, tu onda, kako se zove, naravno da su, ako je već firma na berzi, ne možete tako da troši na svoje zaposlene i sve to. To je, čula sam sad, pošto sam u kontaktu sa većinom drugara koji su još uvek tamo, nije to tako. Kultura se menjala, došli su različiti ljudi, došli su ljudi iz industrija koje nisu bile slične namere. Mi smo svi nekako bili ili sa nekim bilo je dosta konsultanata i tada, kao mladi koji su radili kao konsultanti par godina, znači znali su dobro brzo da rade analize, onda su otišli u neko preduzetništvo, bilo je nas preduzetnika, znači tražilo se taj neki preduzetnički duh da bismo mogli da izvučemo takvog giganta kao Google na pravi put. E onda, kad je to postalo 100.000 ljudi, kada je krenulo da bude suviše PowerPointa, kada je bila suviše videokonferencija i kada se moj region toliko proširio da ja više nisam stizala da se spremim za sastanke, nego ako otvorim kalendar, meni na pola sata ovako sastanci 8 sati. I onda više, znači, osjećam se kao proročica, ne kao menadžer tamo. Znači, mene svi neko nešto pitaju, ja tako i zdravorazumski odgovoram, jer nisam stigla da proverim materijal, jer to toliko se nagomilalo. Jer ili ako rastete u Googlu, ja sam stigla do neke solidne izvršne funkcije, ili idete u veliki centar tipa London, Mountain View, ne znam ni ja, ili živite u avionu.
pošto ja nisam htjela da se selim sa Balkana, ja sam sedela u avionu. I onda mene to iscrpelo praktično i zato sam, ja Google mnogo volim i dan danas VideoMite radi potpuno na Google Cloudu i Google Workspace-u. Volim i Yandex Arkadija, ako ovo bude gledao. Koristim Yandex Taxi i Yandex Mape i Yandex Navigator. Volim firme u kojima sam radila, ali u nekom trenutku shvatite da je došlo vreme da se menja. A koliki je bio pritisak i rad, koliko se to radilo sad? Znamo tu danas kako to izgleda, da se radi, da se zaposleni motivišu i da ostaju i da daju taj maksimum. Kako je tad izgledalo? Mi smo stvarno davali maksimum. Znači, mi smo se ložili na to što radimo i to, i pogotovo što i Google raste i sve, kada ste u firmi koja je u kompaniji koja je pozitivna i ima i pozitivan brand i utica i vi pomažete ljudima, vama je sve to super, ali pritom stalno su u Google insistirali na tom work-life balansu, mada ja mogu da pričam o tome work-life balansu, ja ne verujem baš. Ali postoji to? Pa, ja ne znam gde je granica, ali ne u lošem smislu, zato što evo, ja sam danas došla, pa smo ćaskali, pili smo kafu, ja imam posao. Znači, ne znam tačno gde je granica, ali ne u negativnom smislu. Ja sam išla na sport, za vikend idem da vozim bicikl, znači nije da ja sad nemam život, ali ja stalno mislim o svom poslu. Nisam baš sigurna da to može kao da se iseče, zatvorim kompjuter i kao otišla sam kući, ne funkcioniš. A tu kad kažeš da misliš stalno o svom poslu, ili ima veze da li je to dosta korporacija ili tvoj biznis? Za mene nema. Za mene nema, jer ja, to je možda moja lična sreća, da ja što god da radim, ja mnogo volim to što radim. Ja se baš ložim na svoj posao, ja mnogo volim svoju firmu. Što god da radim, meni to najbolje, mi ćemo da pobedimo, idemo, radimo, znači, a kada prestanem to da osjećam, onda jednostavno promenim. I srećna sam da radim ono što volim i što mi daje dodatnu energiju, ne da me iscrpljuje. Mnogo sam tužna. Pričali smo o tome kad sad na TikToku, da, mislim, ta cijela kultura mržnje svog posla, depresije, cancelovanje, ja tu ništa ne razumem, ali što bi moja pokojna baka rekla, onda si matora ako kreneš da kritikuješ decu, ali ne razumem, ne znam zašto bi neko izdržavao na bilo kom poslu 8 sati, pola života, ako ne računamo spavanje, pola života ti prođe u mržnji i dosadi, ja to ne razumem. Jel vidiš to često, osim na TikToku? Osim na TikToku. Pa vidim, zato što je to moda. Ja mislim da je moda sada da se ima panični napad, da imaš neke mentalne probleme. Mislim, ok, sad će u komentarima da krenu da me prže. Ali mislim da se ljudi nekako prepuštaju, bukvalno da je moda da imaš neki problem. Prosto, ne znam, skoro sam pričala s nekom poznanicom i pitala je kako si. Ja kažem, super. Ona kaže, ma ne lupaj, histerična si, ko je super? Ja kažem, pa šta da ti kažem, bilo bi nepristojno da se žalim s obzirom na to da ima ljudi koji žive lošije od mene. Tako da, klinci nekako, ok, imaš korporativni posao koji mrziš, pa zašto si u tom korporativnom poslu? Uradi nešto drugo, mislim, ne znam, ne jednostavno je kapljeno. Možda je to i zona komfora gde smo upali, ok, prijamo platu, to je poznata situacija, mrzimo i to je to. Ako bih morao da se iscivam, da menjam posao, ne znam, da li će tamo biti bolje. Pa zamisli kako razmišljanje, eto, ništa ne razumem taj koncept, iskreno. Ne znam da li će biti bolje, ali ako ovo nije dobro, mislim, ok, gore je, pa promeniš ponovo. Pogotovo ako, recimo, nemaš porodicu, decu, kredit ili šta ti ja znam, onda u tim godinama udri dok ne nađeš sreću, zar ne? A možda je to tema za kreiranje tog sadržaja? TikTok je. Pa možda, pa apsolutno. Ne, vrlo verovatno, našli su ono zlatnu žicu i kao vidi, imamo klince koji su nesrećni, daj da eksploatišemo, sasvim moguće. Ali ni to ne bi bilo toliko popularno da se dobar deo populacije ne poistoveti s tim. Sigurno. Znači, ti snimaš klipove, mrziš svoj posao, mrzim i ja i mrzim 90% ljudi svoj posao. Joj, 90%. Pa lupio sam brojku, ali je veliki procenat. Da. To si, da napravimo sad. Slažem se, jest. Statistiku da pitamo sad ljudi u komentarima koji rade za nekog, da li vole svoj posao, to je već, pa pričali smo baš bio komentara i Vlada Đukanović kada je pričao za državne firme, kao ako radiš ugasio si tu i onda kreću komentare kao jok, radit ću kod privatnika, da, moram da radim, a ovo mi je super, nikome ne dira, bla bla bla. I to je, znači, bio poenta komentara, ovo mi je super, nikome ne dira, ne moram da radim. Ako mi se radi, idem, radim sa strane.
I to je to. Ali taj čovjek zvuči kao srećan. Znači, zar ne? Njemu je okej. Okay. Tako da je to okej. Okay. Tu nema problema, razumeš? Problem je ako ti nastavljaš s nečim s čime nisi srećan i stalno se žališ. I znači, ponovo kažem, ponovo. Znači, ima ljudi koji su u jako lošoj situaciji, koji su bolesni ili penzioneri, ili kako se zove, ljudi koji su se zavukli u neke kredite, deca koja su problematična, ne daj Bože, bolesna ili tako nešto. Sad ne mogu ja sad ovde sad da crtam ružičastu sliku i kao menjaj svoj život kao neki guru kreten. Ne kažem to. Govorim za recimo sad ove poslednje milenijalce i nove ove generaciju Z koja tek ulazi u radnu snagu, da tako kažem, vidim nekako, ne vidim dovoljno ambicije. E sad, ne znam zašto. Možda zato što ne znam koliko da se oni razbiju od posla, neće zaraditi kuću i kola, možda, ali opet nisam sigurna, pošto ima i jako dobrih klinaca koji imaju ideje. Kažem, uđite u korporaciju, naučite nešto i onda idite u svoj biznis. Ali sasedeti i u nekom kafiću i žaliti se, ja to ne razumem. Neko, pa ne isplati mi se da radim, pa radiš nešto, ali ne. Pa dobro, onda je to čekanje smrti. To nije život. A ne, ako već ima neki komfor izdržavano u lice, što bi ja radio sad, naprijed, razmišljanje, što bi ja radio kad mogu roditelji da mi izdržavaju taj mindset, to je već... Ej, čekaj, da. Da ti roditelji žive 100 godina, ne znam. Ali ponovo kažem, ali ti se ne žele, njima je okej. Okay. Ja govorim samo ovima što se žale, i što su konstantno u nekoj, oni to zovu depresija, nije to depresija, to je depresija, ozbiljna mentalna bolest u kojoj se treba obratiti stručnjacima za lečenje. Klinci zovu depresiju svaki put kad su nesrećni zato što su razmaženi, jao, kako će da me mrze sad. Stavimo 18 plus. Da. Ne, nego stavi blacklistu na komentare. Blocked words. Baš da ne, ima ljudi koji prihvate odgovornost i vole stvari koje ih osveste, tako da, ali vidjet ćemo. I nakon te faze, 8 godina u Googlu, avion stalno, kako odlaziš u Yandex? Umorila sam se, da. Jesi dobila ponudu ili si... Upoznala sam Arkadija Voloža, jednog od osnivača Yandexa, na nekoj večeri. I prvo, oduševio me kao čovek, jer sam videla da možeš da budeš multimilijarder, a da budeš skroman, dobar, fin, dobar drug, dobar čovek, pametan čovek. I naravno, on mi ponudio posao i ja sam rekla samo ako ne moram toliko da putujem, jer sam se stvarno umorila u tom trenutku. I onda smo se dogovorili da pređem. Plakala sam kad sam odlazila iz Yandexa, nisam baš osoba koja lako plače, ne iz Yandexa, iz Googla, kad sam prelazila u Yandex. Bila sam u Parizu, tamo nam je bio centar našeg regiona, kada sam svima saopštila, imali smo neki korporativnu proslavu, 100 ljudi, tako svi smo se grlili i plakali. Bilo je vrlo emotivan rastanak sa Googlom, ali sam morala da odem jer sam se umorila i mislim da ne bih više ni ja mogla da dajem svoj maksimum. Kao što kažem, kada vidiš da nešto više nije kao što ti se ne sviđa, menjaj, nema kukanja. I prešla sam, a kažem, imala sam sreću da sam upoznala Arkadija, nisam uopšte bila u fazonu da tražim posao ili ništa, to se tako desilo, sasvim slučajno, na večeri na Bosforu. I ponudio mi je posao da sredim njihovu prvu operaciju van Rusije, oni su otvorili tursku kancelariju, silne pare su potrošili, nije to tako sve funkcionisalo kako treba i zamolio me da dođem, pošto sam imala iskustva sa lansiranjem novih tržišta u Googlu, da dođem i da im pomognem. I tako sam ušla u Yandex, pa sam onda radila, išla sam često u Moskvu, maltene, živela tamo 8-9 meseci. I radila na monetizaciji proizvoda koji već postoje, a nisu dobro monetizovani, ili novih proizvoda koje Yandex tek treba da razvije. Ono što mi malo pre spomenula, da ste isto probali ono sa Googlom što se tiče pretraživača i da ovog puta nije uspelo. Pa vrlo prosto. Znači, sada jedan pretraživač može da napravi i student. Mislim, znamo kako funkcioniše i koja količina podataka treba da se ubaci unutra da bi algoritam izbacio, da bi mašina izbacila pravilan odgovor, jel? Napraviti tu mašinu nije problem. Problem je ubaciti podatke. Google ima toliko podataka o nama da ne postoji firma u ovom trenutku i na način na koji se pretražuje koja bi mogla da ima istu količinu ili sličnu količinu podataka da bi dala dovoljno precizan odgovor. Pobediti Google u kvalitetu
rezultata pretrage je jako teško, skoro nemoguće. Tako da ja tu vidim jedan monopol koji će vrlo teško da se razbije ukoliko ne dođe do nekog potpuno novog načina pretraživanja koji sada nema, ili konzumiranja neta, možda mnogo pasivnije kao što je TikTok, koji će da pojede uticaj Google-a, ali u samom pretraživaču jako teško. I samo za tih 8 godina se toliko promenilo, Google se toliko nafilovao podacima da jednostavno Yandex u Turskoj nije mogao da dođe do tog kvaliteta. Kao što Google ne može da pobedi Yandex u Rusiji, jer Yandex ima više podataka, jer je Yandex stariji od Google-a. I tako da jednostavno Google još uvek ne može da pobedi Yandex u Rusiji. A ovo što si rekla da ako ne dođe do nekog novog načina, zar opet i tu Google nije u prednosti, jer teško da će nekome da dozvoli da... E, tačno, ali kažem, ako recimo dođe do toga što je nešto potpuno van Google-ovog vidokruga. Google je sad jedna velika kompanija i samim tim velike kompanije su tromije. Naravno, imamo ono ponovno rađanje velike kompanije kao što je Microsoft sad, kako se zove, ponovo procvetao sa novim CEO-om, ali Google postaje jako trom. Sad, pre nego što sam došla u Beograd, došao nam je u posetu jedan managing direktor YouTube-a za naš region, došao da nas poseti kod nas u Videomite, jer je on se zaposlio za vreme pandemije i nije video nikog od velikih partnera i pričamo i on kaže polovina zaposlenih, trenutno zaposlenih u Google-u je zaposleno za vreme pandemije i nisu još uvijek ni ušli u kancelariju. Tako da ta masa ljudi, tu masu ljudi, masu procedura je možda malo teže pokrenuti nego što je moglo tada, 2006. Eto ga pravi trenutak za tu temu, kažeš nisu ušli u kancelariju, ti imaš stav za rad od kuće. Šta kažeš na tu temu? Da li je rad od kuće efikasan ili ne može nikako da zameni kancelarijski rad? Ne rad od kuće, misliš? ja ne verujem u rad od kuće. Ja verujem, ovako, prvo, da sam kao korak nazad. Postoje zanimanja gde neke stvari mogu da se odrade od kuće. I možda su neki ljudi mnogo efikasniji ako rade od kuće, jer mi je tišina. Ne slažem se da ovi open space, otvoreni prostori kancelarijski nisu dobri za svakoga, naročito zbog fokusa i tako dalje. I možda ti je okej da ostaneš kući i da sedneš i da završiš e-mailove ili ako radiš, ne znam, ako si developer ili prevodilac ili ne znam, ja pišeš neke ugovore u advokatskoj kancelariji, možda ti treba miri tišine kući, ali ne 5 dana nedeljno. Mi u Videomite uvodimo hibrid, gde ćemo omogućiti ljudima da 2 dana rade od kuće, što je jako bitno jer u Istanbulu neki od naših zaposlenih putuju 2 sata u jednom pravcu. Znači 4 sata dnevno oni provode u saobraćaju. Oh. Ali nije to samo zbog nas, tako je u Istanbulu, 18 miliona stanovnika, nemaju svi helikopter i teško je. E sad, znači, to je praktično beneficija, ali ja znam da oni nisu efikasni isto kod kuće kao i na poslu i sa kojim god pričam ljudima, neko imaju svoje firme koji su zaposleni negde i kad ih pitam, vam se sviđa rad od kuće, fenomenalno. Pa jel si efikasan? Ma jok. Znači, znaju ljudi da nisu efikasni, čast izuzecima, ali većina, govorimo o većini, o proseku, statistički, nisu efikasni kao što su efikasni iz kancelarije. Pritom, sva kreativnost ljudi dolazi iz grupe. Mi ćaskamo, pa mi ti mi, kako se zove, varnicu mi upališ i meni se nešto padne na pamet. Ne mogu samo ja da sedim na kamenu i da smišljam nešto, ne funkcioniše to baš tako. Tako da ja verujem u, ok, može hibrid, ali kao da se zna da je to beneficija. Znači da to poslodavci daju da bi izašli u susret svojim zaposlenima, a ne zato što je to super. Nije baš popularna tema sad, kad je rekao Elon Musk to da vraća sve zaposlene, da radi iz kancelarije, dobit će otkaz ko neće, to je baš zapalilo i mreže, kao evo ga, ovaj kapitalista, hoće da radimo. Hoće da radimo. Pa, postoji sad jedna stvar, a to je da, upravo ono što smo pričali, ima dosta nezadovoljnih ljudi koji ne vole svoj posao, čak i mrze firme za koje rade za to, zato što možda nemaju drugog izbora ili nemaju snage da se odobru, što je opet, ok, nisu svi jaki, to je u redu. Ali postoji problem što sad toliko ima tih ljudi da ako sad većina kaže neću da se vratim u kancelariju, tebi staje posao. I postoji u Americi nešto, to sam sad skoro čitala, zovu ga ovi analitičari the big quit, ili da kažemo neki masovno davanje otkaza, da ljudi daju otkaza, pritom da nemaju drugo radno mesto u
kako se zove, planirano drugo radno mesto, nego daju otkaz pa kao snaći ću se. I sad zamisli kad ti 40% zaposlenih da otkaz tako nonšalantno, tebi biznis u problemu. Tako da zaposleni moraju, poslodavci će morati da razmisle malo na koji način se ponašaju prema svojim zaposlenima, i to ako stave negde bilijarski sto ili mašinu za kokice ili neki lazy bag, da to nije zaista beneficija, nego da pričaju malo više sa ljudima i da vide ako nisu raspoloženi, zašto nisu raspoloženi, šta je to što njima smeta u poslu, šta je to, da smanje broj internih sastanaka, besmislenih videokonferencija, na koji način da ih motivišu, da im bude lepo kad dođu na posao i da izađu kao super, baš radim za gotivnu firmu. Kako Google je, evo da se vratimo na Google, kako je Google uspevao sve te stvari da motiviše ljude, da ih zadrži, da budu najsrećniji tu na poslu, pored ovih stvari koje smo rekli, bilijari, kokice, jer je Google tu bukvalno lider u toj oblasti odnosa sa zaposlenima i zadržavanje. Tada kad je Google davao te bilijari, kokice i besplatnu hranu i sve ostalo, to je, niko drugi to nije radio. Pa je zbog toga verovatno bilo interesantnije, kako se zove, nama zaposlenim, ili to bilo prvi put. Sada svi imaju nekako lepe kancelarije, nije više to. Postoje standard. Jako lako se ljudi naviknu na dobro, jel? Google, znači, s obzirom da u to vreme kada sam ja radila tamo, bilo je dosta ljudi koji su bili štreberi, kao i ja, i nama je bilo divno da mi sad možemo da imamo stalno neke edukacije, Google je plaćao i postdiplomske studije koje je hteo, učenje stranih jezika, Google mi je plaćao privatne profesora, prvo grčkog, posle turskog, i naučila sam turski. Znači, te neke, kažu ti, šta ti treba za tvoj život da bi ti bilo lakše. Znači, mi smo mogli, mogli smo da kažemo šta je dobro, šta nije. Google je bio dosta horizontalna organizacija. Znači, bilo je nekih 8 nivoa maksimalno. Znači, vrlo ova piramida koja je pljosnata, i jako si lako mogu da dođeš do najvišeg potpredsednika tvog regiona da je pitaš šta god misliš da treba. Znači, stvarno se osjećalo kao da pravimo razliku, ima smisla to što radimo. Nismo samo Šavčić kao kod Charlie Chaplina u modernim vremenima, jel? Da zašrafljujemo neke šrafove. I mislim, kada se osjetiš da te neko poštuje, da tvoj doprinos se vidi i da je poštovan, mislim da svakome to prija. I učiš, moraš stalno da učiš. Taj smisao ne može da zamene kokice i te gluposti na poslu. Iako ljudi misle, to je to, ubacit ćemo sad te stolove, taj smisao ništa ne može da pobedi. Pa da, to te kokice i to je bilo samo uzgred, budi rečeno. Znači, uzgred su to ubacili. Glavna stvar bila to što smo mi mogli da napravimo razliku. Znači, ja sam se baš, bila sam srećna kad vidim sad neko pretražuje na Google, znaš, ja hoću da kažem, znaš kao, to smo mi, kao, ja znam ortake koji su to kodirali. lepo je kada uradiš nešto što svi mogu da koriste, i zato sam i danas u Ananasu, na primjer. Ja mislim da ćemo da promenimo nešto u e-commerce u Srbiji. Kada napraviš promenu, prijati. Opšte narodno dobro. Doći ćemo i do tog dela kako si došla do Ananasa. Spominula si jezike, da ti je Google i pomogao tu da učiš. Jeste. Koliko ti je bilo teško da se prilagodiš i učiš nove jezike? Mnogo teško. Ja očigledno da nisam toliko talentovana kao što sam mislila. Ja moju drugaricu Jelenu Veljković, koja je velika faca sad u Bostonu farmaceutskoj industriji, ona je otišla u Ameriku kad je imala 16 godina, nju sad ostaviš ovdje, ona govori kao da došla, juče se dorčala, otišla, bez ikakvog problema, šaltuje se na engleski, srpski. Ja nisam toliko talentovana, trebalo mi je duže vremena. Grčkim, učila sam se sa grčkim, mislila sam da sam sve zaboravila, zimu sam otišla u Atinu, uspela sam u restoranu, sasvim lepo da se sporazumem, ali to je, mislim, kafanski grčki, ja ne mogu da kažem da govorim niti čitam grčki, turski, evo, 13. godina sam tamo, govorim ga poslednjih 5. Mislim, sad radim sastanke na turskom, pišem e-mailove, sve to, čitam ugovore, mislim, ne potpisujem dok mi neko još ne provede za svaki slučaj, ali prevede, ali kako se zove, služim se turskim, ali trebalo mi je baš mnogo vremena. Ali ono što je super kod učenja stranih jezika, naročito pod stare dane, jer ja sam turski naučila, imala sam više od 40 godina kada sam krenula da govorim turski, resetujete. Jer pošto nemaš niti znanje jezika, niti rečnik,
ti ideš na ona najjednostavnija bazična pitanja, postavljaš pitanje, odgovoraš kao dete. Znači, vrlo, kako se zove, jednostavno i bez komplikacija. Tako da, interesantno je kako se mozak prebaci na različito razmišljanje. Mislim da te to podmlađuje u načinu razmišljanja i da ti ono, da je to neka dobra teretana za mozak. Tako da savjetujem učenje stranih jezika. A kako ti ide šaltanje sad? Turski, srpski, evo, pričali smo baš na temu anglicizama, da dugo živiš preko, ali evo, bar ja nisam čuo da si ubacila neku englesku reč. Znaš kako se mučim, da? Znači, ako sam hoće da kažem benefiti, pa kažem beneficija. Mislim, i to je anglicizam, ali ok je koristiti anglicizme. Nije naš, ili bilo koje germanizme, latinicizme, kažu sad ću da me pljuju ovi lingvisti. Nije problem koristiti reč koja je preuzeta iz stranog jezika, prilagođena našem jeziku, pa ti možeš da je ono, bacaš po rodu, broju i padežu. Ali sad ti u sred rečenice da ubaciš neku englesku frazu, mislim, to rade ljudi koji vole da zveči, a ne da zvuči. Znaš, pomešaju različite značenje zvečenja i zvučanja. Ne zvučimo bolje ako ubacujemo engleske reči ili ako nas ljudi manje razumeju. Tako da ja se mučim, teško mi je, i recimo nedostaju mi neke reči. Postoje neke reči u turskom koje su fenomenalne i nema prevoda na srpski, isto tako i u engleskom, ali pokušavam da koristim srpski, kad govorim turski, da koristim turski. Ali mi je u glavi papazijanija. E, gledalci, slušalci će da cene to. Čekao da vidimo komentare, to su prvi komentari kada krene priča, neka ima dosta anglicizma, to su prvi komentari. Ne, kažem opet, anglicizmi su okej, ali engleske reči u sred srpske rečenice nemaju nikakvog smisla. Mislim, kao kad dođu ovi gastarbajteri iz Nemačke, pa kažu gužva na autobanu. to, da, ili ovi iz Kanade, kad kažu mnogo oni da idem čiketinu. pa nije mi lako, mislim, evo sad fokusirana sam da ne koristim engleske reči, nije mi lako, engleske ili turske. Turcizmi kod nas je lakše. To nam je lakše. To prolazi. Da. Ali šaltam se sad, ono, kad mi zazvoni telefon, pogledam prvo, dakle, pozivni broj, pa onda se javljam sa hello, alo i aljo, na turskom aljo, i svi ovdje u Srbiji vrištac meha kad se javim sa aljo. A, tako, kad se prebacila u Yandex, šta je bio najveći šok, da kažem? Je li bilo nekih ogromnih razlika da sad navikla se 8 godina u Google se radi ovako ili kultura je ovakva, ja vam si zatekla nešto drugačije, novo, a što treba se prilagodiš? Da, velika je razlika bila. Dve stvari su mi bile fascinantne. Jedna, prvo, Google je bio jako efikasna firma gde se malo priča, mnogo radi, sastanci su traju 25 minuta, 20 se diskutuje, 5 minuta se zaključuju ili se prvih 5 minuta, ono što smo zaključili na prošlom sastanku se prolazi brzo kroz tu listu, da li smo uradili sve što smo se dogovorili, to je bilo tako kao na traci. Yandex, kao i u Srbiji, znači tim slovenskim firmama, mi mnogo volimo da diskutujemo. Znaš, ono, kad sedneš za 103 Srbina, 4 mišljenja, vrlo slično i u Rusiji. Mnogo ljudi vole da pričaju. I to se tako sastanci od 2 sata na kojima se ništa ne zaključi. Ja sam se tu tresla na početku, dok se nisam opustila kao, ok, druga kultura, prilagodi se. Mislim, ti si došla u ovu igru, ili igraš igru ili ne igraš. Ali druga stvar, posle svih tih priča kad ti ubediš, recimo, kako se zove, ove, nisu inženjeri, oni su computer scientists, evo ti na engleskom, ove, kako se ne vole da se zove inženjeri, oni su ljudi sa PhD-em, sa doktori nauka matematičkih i šta ti ja znam, kad ih ubediš u to što ti kažeš da mora da postoji, onda urade i ovako za vikend i vratiti se u ponedeljak i kažu kao, evo, mi smo završili, to mi se desilo. Ubeđivala sam ih za neki projekat 8 meseci, zube sam otupila i nema, mislim, stalno ništa se ne dešava. I konačno kažu, aha, pa u stvari dobra ideja, ok, uradit ćemo to. Ja kao super, i znajući koliko je to trajalo u Google-u, preko dobro, sad možda sledeće godine Q1 dobit ćemo to. Oni zovu utorak i kao, aj mi završili. Šta ste bre završili? Pa kao ne, skapirali smo i svidelo nam se i kao, stavili smo dodatne ljude za vikend i kao, evo ti prototip. Brzina rada ruskih developera je fascinantna. Tolika razlika u odnosu na... Da, razvaljuju. Kao i ruski hakeri. Pa to je to. Ali to je taj način razmišljanja. Nikad se ne ide od tačke A do tačke B, nego uvek nešto preko tačke C, kao da nas niko ne vidi tamo. Drugačija je kultura. Drugačije. Ali moraš da se prilagodiš kulturi. Ne možeš da ti da odeš i da
Kao, sad sam je došla, sad ću ja da nabijam kulturu. A kod nas u Google, znaš, to da, su ti da. Iz Nemačke, a kod nas u Nemačku se ne čeka u redu banku. Znaš, pa nisi sad u Nemačkoj. Nije bilo, pa i uspjela si na kraju da se prilagodiš. Uspjela sam da se prilagodim, kažem, ponovo sam krenula da putujem, to je ono što mi je zasmetalo, zato što sam ponovo krenula. Moskva, pa onda, ne znam, putovanja, da sam se nalazila sa nekim drugim partnerom opet po svetu. Ali kažem, znači, Videomajc, koji je osnovala moja najbolja drugarica, Dilek Telkes, je krenuo da raste i ona je samo jednog dana rekla, kao, kad sam ja krenula da se žalim, kao ovi klinci sa TikToka, kako mnogo putujem opet i kako mi to sad više nije interesantno. Jer sam došla u fazu života kad ja, sve u svoje vreme, što se kaže. I ona je rekla, što se smaraš tamo kad ja ovde crkava, meni treba pomoć, ja daj otkaz i dolazi u videoma i daj da ovo, da guramo, vidiš da ovo eksplodira. A to je drugarica iz Google, ili tako? To mi je drugarica iz Google, ona je pre mene počela u Google. I ona je osnovala Videomajt, da, pred, znači sad, 10 godina će biti sada. Ona je prvo zaposlena u Google Turske, ona je otvorila tursku kancelariju, pa je posle išla u Latinsku Ameriku, tamo je otvarala nova tržišta Google-a u Čileu, Čile, Venezuela, sad ne znam, sad će da se naljuti, ali ne mogu setim, ali dosta novih tržišta u Latinskoj Americi, znači neko ko ima isto taj preduzetnički duh, ali nikada ranije nije bila preduzetnica. Ona je pre toga radila u nekoj finansijskoj, u nekom faktoringu, posle toga radila u Microsoftu 8 godina, pa je prešla u Google i došla je u preduzetništvo. A ja sam iz preduzetništva otišla u korporativnu kulturu, u korporativni svet, pa u preduzetništvo. I onda sad sa svim tim akumuliranim znanjem i sa... kako da kažem, sa iskustvom, samo je poletelo sve. I ti kažeš, ok, dolazi. Koliko si razmišljala tu? Je li to bio taj iz stomaka, osjećaj ili... Pa razmišljala sam, malo, pa mislim iz stomaka odlučila sam, samo je bilo u fazonu, jao, pa ja volim Arkadije, šta ću sad i šta da znam. I onda je bila ona nova godina, Rusi spajaju novu godinu, Božić i sve, pravoslavnu novu godinu, 14 dana odmora i onda sam preko tih smislila šta sve. I rekla sam managementu da hoću da idem. Oni su me zamolili da ostanem još 3 meseca da sklopim neke stvari koje su bila otvorena, da uradim ih propisni handover, što sam naravno pristala, jer smo drugari. I onda sam prešla u Videomajt na 1. aprila 2018. na 1. april. Šta je radio tad Videomajt? Isto ovo je danas ili se razlikuje? Videomajt je krenuo pre svega kao YouTube MCN i krenuli smo da radi... Šta znači to za ljude koji ne znaju? Da, to su, znači, multi-channel network je prevod, znači to je mreža koju u sebi ima više kanala, ili sopstvenih kanala, znači sopstvene produkcije, recimo kao tvoja, ili sadržaja gde je Videomajt kupio, licencirao ili tako i otvorio kanale za televizije, producente, vlasnike muzičkog sadržaja i taj content upravlja tim sadržajem, monetizuje ga i onda deli profit sa vlasnicima sadržaja. Međutim, YouTube je samo jedan od načina, jedna od platforma za monetizaciju. Turska kao veliko tržište od 80 miliona ljudi sa filmskom i serijskom produkcijom koja je vredna preko milijarde dolara, da sada ne bacam pogrešne podatke, ali ogromna je industrija. Ima dosta vlasnika sadržaja i oni ne mogu da se snađu gde su sve dali i gde sve nisu dali. I praktično Videomajt je rešio problem i zato je uspeo. Zato što je rešio problem producenata da monetizuju svoj sadržaj do kraja. Jer recimo, ako su imali film, film daju, kako se zove, bioskopima, daju možda nekim televizijama i onda su već u frci da prave sledeći film jer im ponestaje para i onda i zaborave kome su dali. Neka firma dođe, uzme im prava za to, oni potpišu, oni ne gledaju šta daju. I kad smo mi krenuli da radimo sa nekim klijentima, mi smo se čudili da oni u nekom Excel fajlu čuvaju to gde, kome su dali licence, uopšte ne znaju kad im ističe ugovor, šta su dali, naročito stari ugovori gde su dali sve za internet, onako blanko, a u pitanju je recimo neki distributivna kompanija iz Nemačke za bioskope. Znači, davali su pravo i levo i desno. Mi smo shvatili da mi možemo da im pomognemo. Znači, da sredimo ceo taj njihov
princip na koji način, kome i u kom trenutku daju koju licencu. S obzirom da smo iz Google-a ne izašli samo nazve, nego mnogo su ljudi izašli iz Google-a i zaposlili su se umeđu vremenu u Facebooku, Netflixu, Amazon Prime-u i tako dalje. Mi imamo sve svoje Konekcija drugare, Spotify-u, Apple-u, Deezer-u i tako dalje. Imamo svoje drugare svuda s kojima smo mogli brzo da iskomuniciramo, potpisali sve te ugovore sa svim platformama. Tako da danas kada dođe jedan producent ili televizija ili kako se zove muzička produkcijska kuća, mi možemo da sednemo i kažemo ok, prvo dajemo ovima, pa onda ovima, pa onda ovima, pritiskamo dajte nam sve u naš cloud, pritisnemo dugme u jednom trenutku, to je u trenutku koji mi želimo, sve je gurnuto na platforme na koje smo se dogovorili sa producentom. Tako da oni od tog sadržaja koji se sada konzumira jako brzo dobiju maksimum u što kraćem vremenu, a onda se monetizuju kroz long tail. Evo sad smo počeli da radimo i hotele u Turskoj, na primjer. Što je hoteli radi? Pa hoteli na plažama puštaju filmove. A hotela ima koliko hiljada u Turskoj, jel? Pa i to je mreža, i koja isto može sa određenim tehnološkim sad napretkom da se svima gurne taj film, ne bili prikazali možda i premijerno svojim gostima na plaži, ako je neki hotel sa više peti kusur zvezdica. Tako da, nije to samo, nisu monetizacija sadržaja može da se radi na više, treba da se radi na više platformi, ali mora da se planira kome se daje u kom trenutku, koja prava, koja zemlja, na koji način, na koliko dugo, i mi to radimo za svoje klijente. Ima veze ko je dobio prvi, ono što si rekli, ko će prvi, drugi, treći da dobije. Jeste. Toga cena zavisi ili... Apsolutno, da. Zato što ranije, do pre pandemije, bioskopi su za filmove, recimo, donosili najveće pare. Najveći novac za serije televizije zbog reklama. Međutim, pandemija je sve promenila ili možda ubrzala neki proces koji se već dešavao. Ljudi su prestali da idu u bioskope. I odjednom, kako će film da zaradi, pošto Netflix, Amazon Prime i ostali ne daju novca koliko su ljudi zarađivali od bioskope. Ja govorim o milionskim zaradama u Turskoj, pa onda turska dijaspora, pa onda turski film, svi vole da gledaju. I u centralnoj istočnoj Evropi, i na Bliskom istoku, i u Latinskoj Americi, i tako dalje. I sad odjednom nema bioskopa, jel? Šta sad raditi? I kako se zove, i onda su, zato su digitalne platforme postale još bitnije, i naše veze sa digitalnim platformama, tako da je nama u pandemiji u stvari i porastao obim posla. Znači, vaš je zadatak da, ok, imamo sve te mreže, čak i ono u avionima filmove koje se prikazuju. Jeste, i u avionima, jeste. Koliko imate takvih kanala, recimo, preko 20 kanala? Kanala prode, misliš platforme? Pa kanala prode, da, i platforme, to što si rekla, hoteli, naprimjer, avioni. Mnogo. Znači, ok, bioskopi, znači, prvo ovako, ako gledaš digital, imaš ono video on demand. Video on demand ti se deli na AVOD, znači advertising funded VOD, VOD koji zarađuju od reklama, kao što je YouTube, kao što je Facebook Watch, kao što je delimično Hulu u Americi. Onda imaš TVOD, to je transactional VOD, gde plaćaš po transakciji. Platiš pa gledaš, na primjer, iTunes, Google Play, Amazon Prime, TVOD deo Amazon Prime-a, ili neke lokalne platforme, kod nas ih ima isto. Onda imaš SVOD, subscription funded VOD, to su ti Netflix, HBO Max, Amazon Prime, SVOD deo, i različit je način licenciranja, različit način davanja. Znači, mi imamo, sa svima njima imamo ugovore, onda imamo, znači, sa bioskopima u Turskoj, kojih ima nekoliko lanaca, pošto su se i oni... umeđu vremenu konsolidovali, i naročito bioskopi van Turske za dijasporu, onda televizije kojih ima isto jako mnogo, naročito lokalne televizije su jako interesantne, velika zemlja pa dosta lokalnih televizija, avio saobraćaj, hoteli, to sam rekla, sigurno sam još nešto zaboravila. Ali ima ih, da. Ali znači, ima dosta, da. Nije to, i ne može producent, jedan sad pitanje, pa zašto producent ne da sam Netflixu? Pa okej, okay, ako si veliki, Netflix će da dođe da priča s tobom. Ako si mali, Netflix neće da se smara da potpisuje ugovor s tobom. Nego Netflix ode kod agregatora i kaže priči sa agregatorom. Isto kao što kad odeš u Microsoft, hoćeš da kupiš, ne možeš da odeš u Novi Beograd i kucaš i kaže dajte mi jedan Word. Nego ćeš otići kod partnera da, od Microsofta da kupiš to. Tako je isto i s ovima, sa tim velikim firmama. Ne mogu oni da potpišu sa hiljade producenata, naročito samo iz malih zemalja, da potpišu ugovore. Nego ide se preko partnera koji to mi, znači, pomažemo jednoj i drugoj strani da sadrži brže teče i da svi budu srećni.
sarađujete sa producentima, ok, to su filmovi, mm-hmm. s druge strane sarađujete i sa nezavisnim kreatorima, ovo što je danas popularno, poput podcasta, ljudi koji kreiraju neki svoj sadržaj, tu u Turskoj dosta, dosta naprednije u odnosu na, na Srbiju, možeš tu neke primere da, da navedeš i kakve su to saradnje? Da, sarađujemo, evo, ono, baš smo pričali o tome i jako moj dobar prijatelj, isto naš poslovni partner, Cüneyt Özdemir je, na primjer, bio najveći, još uvek je, jedan od najpoznatijih CNN novinara u Turskoj. Ima 7,5-8, dok pričavamo, raste broj pratilaca na Twitteru, godinama radi, 30 godina već na CNN-u. I on u svojim, znači, kasnim 40-im shvatio je da je, u stvari, YouTube budućnost. Otvorio YouTube kanal, mi sa njim radimo njegov YouTube kanal, trenutno ima 1,2 miliona pratilaca na YouTube-u. 1,34. Si gledao, pa da, pa raste dok pričamo, ne, znači neverovatno. Ali evo, znači, to je komentarisanje dnevnih događaja, je ono što on radi, i objašnjavanje ljudima, jer ljudi, sada više nije problem naći informaciju, mislim, nećeš ti nikada čekaš da ti izađe dnevna novina sutra ujutru da saznaš šta se desilo juče, mislim, to ne postoji više, toliko je brzo, ti odmah saznaš da li je Twitter ili nešto drugo. Ali mnogo puta mi ne razumemo šta se dešava, i kao što ti su ti potrebni influenceri da vidiš šta ćeš da obučeš, tako ti, su ti ljudi traže influencere za politiku, i Cüneyt se isprofilisao kao, recimo, influencer u politici, objašnjava ljudima poreklo nekog problema, istoriju problema i daje svoje viđenje tog problema dok saopštava vesti koje su se desile čak nekad i u real time. Svaki dan radi live stream, program uživo na YouTube-u, znači njemu radimo bukvalno svu strategiju, rights management, znači štitimo prava, brišemo pirate. A šta znači strategija? Strategija je kako napraviti sadržaj. Znači, sve te platforme nisu statične, oni se menjaju stalno. Mi kao veliki partneri YouTube-a, Facebooka, ako govorimo o AVOD-u, mi stalno idemo na neka doškolovavanja i stalno seminare, šalju nam e-mailovi. Naprimjer, kada se YouTube Shorts pojavio, mi smo znali da će to doći 6 meseci ranije i rekli su pripremite se za Shorts. Tako da mi odemo pa izabranim partnerima kažemo slušajte, krenut ćemo ovo da radimo za test, smišljajte šta ćemo, imamo 6 meseci da smislimo šta će biti u ovom formatu, ili ne znam, jako je bitno da radimo ankete na YouTube kanalu, jer su nam tako rekli iz YouTube-a da je to bitno. I tako dalje i tako dalje, znači gledamo, analiziramo saobraćaj, znači gledamo da li, koji ti je video bio gledan i zašto, kad su ljudi krenuli da odlaze, kad je ova Milena počela da bude dosadna i vidiš samo dropout rate u videu i onda kažeš ok, sledeći put ako ti neko tako priča i seci ga, ne daj mu da priča toliko dugo. Strategija, znači gledamo, analiziramo šta se dešavalo, pa kažemo šta je bilo dobro, šta treba početi, šta treba nastaviti, a šta treba prestati raditi. Eto. Daj, još ti hintova. Šta si rekla za YouTube, ajde, od tih saveta, pošto ti agregator YouTube saveta. Da, pa za to ćemo da stavimo to, memberships, pa ko to, plati. Ajde, ovo neke light savete za content kreatore, kreatore sadržaja. Glavna stvar je da konzistentnost, znači YouTube je posao i to puni posao, znači nije to sad uzmem pa se snimam i kao, jo, što sam lepa danas i jeste, to prolazi, ali to je hobi i neko tako eksplodira i posle nestane. Konzistentnost je jako bitna, znači da imaš koncept koji pratiš, da gledaš šta ti publika hoće, da poštuješ tu publiku, jer ovo je dvosmerna, kako se zove, igra. Ovo više nije TV gde ja sednem i sad neko mi priča, ja to primam jednosmerno sve. Ovo je komunikacija. Znači, ti imaš komunikaciju kroz komentare, kroz tvoj one community tab. Ti imaš interakciju u tome što vidiš kad su ti ljudi otišli sa videa. Nemoj da im daješ ono što im se ne sviđa. Znači, ti moraš da tu publiku hraniš i da dovodiš drugu publiku, da vidiš da li je to publika koju si ti hteo ili to apsolutno nije više ono što si ti hteo. Otelo se kontroli, krenuo si da praviš ovde neki zabavni sadržaj, tračeve i šta ti ja znam. Dnevna politika. Znači, praviš kao što se nekad pravio TV program, sad praviš ozbiljno tvoju programsku šemu. Ne možeš da imaš više od jednog formata na YouTube-u i naravno, pošto svi moramo hleba da jedemo, moraš da vidiš i kako šta
se prodaje sponzorima, što će tvoja publika da voli. Jer da se vratimo na Google, zašto Google reklame rade? Osim toga što su ove, kako se zove, pull vid advertisinga. Oni ti serviraju, kažu, pravu reklamu pravom čoveku u pravo vreme. I ako je tako servirana reklama, čovek će da kaže ovo je super. U ostalom, ti kao odeš na YouTube, ljudi pretražuju reklame. Ljudi vole da gledaju ako je reklama dobra. Znači, ti ako dobar proizvod plasiraš svojim gledaocima, slušaocima, oni će to da poštuju, oni će hteti tu reklamu, da još saveta. Razumeš, ok, kao koja knjiga, koji seminar, koji, gde da učim jezik, znaš, ne znam, koji dobar vikend škola, biznisa postoji. Nešto što je u vezi sa tvojim sadržajem, a tvoja publika bi volela da čuje, tvoji sponzori bi voleli da budu tu, to je ok. Znači, nisi reklamirao, ne znam, nešto što je potpuno nebitno za tvoju publiku. Ono što si rekla, više sadržaja, šta tu preporučuješ da se na tom jednom kanalu radi sa više tih povezanih sadržaja ili da se odvaja kanal? Ta strategija odvajanja kanala, znači imamo sad biznis priče, pa odvajamo još jedan kanal, na primjer, za isječke, pa drugi, ne znam, za taj format možda small talk ili... Pa to sve zavisi od kanala do kanala. Nekad je dobro sve strpati u jedan, a nekad mora da se odvoji. Jer gledaš kome se obraćaš i na osnovu toga praviš strategiju. Znači, to je sad ono pošta kuća. Znaš, da. Kako se pravi, pitaš arhitektu kako se pravi kuća. Tako ja te mogu da kažem sad kako se pravi ove, kako se zove, strategije za YouTube kanal. Sve zavisi, znači, od samog sadržaja i od publike koju ti želiš ili koju imaš pa nećeš da razočaraš. Onda tu sednemo, analiziramo i zajedno pravimo. Nekima kažemo stavljajte manje sadržaja. Suviše bombardujete ljude, oni to ne mogu da percipiraju. A nekima kažemo stavljajte još. Tako da... Pričat ćemo. Koje su najvažnije YouTube metrike? Kaže se da pregledi nisu najveća metrika, to je najvažnija. Pa kako nisu? A watch time? Pa watch time, pa dobro, sve ti to, koliko će se, pazi ovako, znači, watch time, ili za one koji ne znaju, znači količina, dužina pregleda svih videa kumulativnih, ako ti imaš kratku formu, ne možeš da se porediš sa nekim ko prikazuje seriju, i to tursku od 2 sata na svom kanalu, oni će uvijek imati, kako se zove, dužinu pregleda dužu. Procentualno, da kažemo, da ti watch time dugačak, mislim da to znači da imaš dobar sadržaj, da tvoja publika te gleda do kraja, znači pogodio si, nisi dosadan. I onda zbog toga ćeš imati više pregleda jer će ti Google više preporučivati. Tako da sve to povezano. Jednostavno. Da. To je bio... Pa logično je sve u suštini. Kako ne? U suštini je samo dati pravi sadržaj pravom čoveku u pravo vreme. Ti ako praviš nešto dosadno, to niko neće da gleda. Ali s druge strane, to može da bude i lažno. Jer ti sad kažeš, ok, ljudi vole da gledaju, da ne naimenujem reality programe u Srbiji. Pa ti samo ako kreneš da pumpaš reality-e, ljudi neće znati da postoji klasična muzika. A možda postoji 10%, što nije malo, koji hoće da slušaju samo klasičnu muziku. Ali... kako se zove, ljudi obično tam statistikom idu na ono tiraniju većine. Da. Imamo dobar odnos sa YouTube-om, tako da algoritam nas voli, ali mislim da će nas posle ovaj epizod još više voliti. Super. Jedan gospodin je baš napisao na YouTube-u, stari, onako, pretpostavlja se da je stari, kaže, gde god uđem, iskaču mi onako baš malo, što se tiče gramatike, nije u vinklu, ali gde god uđem, iskaču mi vaši ovi klipovi, neću ovo da gledam, kako da izađem, gde mogu da se odjavim, da mi ne iskaču, bukvalno, ja mogu da zamislim nekog ko gleda sad reality i jure ga biznis priče po YouTube-u, kako da se otkačimo. Da, to je zato što neko ko gleda reality voli tebe i onda ono to se zove similar users. Našao ga je kao sličan korisnik. Aha, Pera voli... Reality Pera voli, kako se zove, biznis priče. Žika Perin drugi voli reality, verovatno Žika voli biznis priče. Da. I onda Google ponudi njemu. Ili plus onako je porodični nalog pa svi s jednog ulaze. A to već, tako je, da. To je... Da, krš. On je zbunjen, algoritam ne zna, kaže ko je šizofrena osoba. Algoritam pakuj samo. Pa da. Tako da. Ili imaš još neki savjet, posebno pričali smo baš za tog tvog drugara koji je prešao sa CNN-a da kreira sadržaj za sebe. Kod nas nema toliko takvih primjera. Čini mi se da tek dolazi to vreme, da kaskamo nekoliko godina. I onda za ljude koji sad razmišljaju o tome da se upuste u kreiranje sadržaja, kod nas je YouTube, ono što smo pričali,
većinom, ajmo da pravimo taj sadržaj za klince, da prevozimo kontejnere, da budemo, da pravimo prankove gluposti i to je ono što se gleda. Či, mislim, jednim dijelom je tu i uspjeh biznis priča zato što nema sadržaja koji obrađuje ozbiljne teme i kvalitetne, a da nije u toj niši i onda je bilo tog praznog prostora. Šta savjetuješ ljudima koji razmišljaju da uđu na to tržište? Druga stvar je ono što si rekla, tržište Turske je 10 puta veće, zarada 10 puta veća i onda ovdje sad ljudi kad pravite kalkulacije nemaju mnogo prostora da prave biznis model na YouTube-u. Slažem se, ne može da se poredi. Mislim, Tursko je ogromno tržište i sve je mnogo lakše tamo. Nisam džabe ostala u Turskoj. Šalim se. Evo ovako, znači, apsolutno, ali to je problem kokoške i jajeta. Znači, nema sadržaja, pa se oni ne gleda, gleda se ono što postoji. Znači, sad, kako to razbiti? E sad, Videomind je potpisao ugovor sa nekoliko velikih televizija sad ovdje u Srbiji. Mislim, pravimo im strategiju da puštaju i serije i programe i način da prepakuju sadržaj koji imaju za televiziju, da prepakuju za YouTube, pošto je bitno... nema kanibalizacije, znači vi možete da pustite tursku seriju u Turskoj na televiziji, mi posle sat vremena taj producent to pušta na svom kanalu i nema kanibalizacije kanala, čak se oni pomažu jedan drugih. Treba na vremena malo da se to sad razvije, ja bih savjetovala da sačekaju proleće, ako do proleće veliki krenu dobro da se bave time, koji imaju više para, onda će i marketinške agencije, to jest advertising agencije za oglašavanje i kupovinu medija, shvatiti da i YouTube dobar kao kanal za oglašavanje, a kada pare dođu, onda ćeš moći i bolje da živiš od YouTube-a. Znači, mala evolucija, ali doći će. Mislim, Srbija kaska nekih 5-6 godina za Turskom, ali može se desiti da se brže zarotiramo, da brže to sve krene nego što je bilo u Turskoj. A koji su još faktori koji utiču na tu cenu pregleda, to jest na 1000 pregleda? Samo količina reklama. Znači, koliko oglašivači daju reklame na YouTube-u. E sad, naravno, to utiče zato što YouTube, Google nema kancelariju u Srbiji. Sećam se jedne osobe koja je rekla da to ne treba da se otvori sa početka priče. Da, nema kancelarije YouTube-a, znači nema ko da direktno pomaže oglašivačima kako da se bolje i efektivnije reklamiraju na YouTube-u. Znam da se svi žale da je cena klika otišla i cena po pregledu CPV da je otišao gore, pa mora da ode gore, baš je jeftino, ali ponovo, nema nikoga da objasni da to nema veze da ako je cena po kliku otišla gore, ako je tebi cena po akciji otišla dole, ako ti je, kako se zove, akvizicija jeftinija, jer je reklama sada efikasnija. Tako da nema nikoga iz Google-a da pomogne oglašivačima i marketinškim agencijama, to jest agencijama za oglašavanjima i oglašivačima, da im objasni kako bolje da koriste digitalne medije, kako da bolje koriste Google-ove, YouTube, Google Search i Google Display Network. Htjela sam kažem Google Properties, evo tražim reč, nisam našla, pa sam se iz okoliša sam objasnila. I onda kada novac dođe, onda vi možete da pravite sadržaj, ali što praviti sadržaj za slavu? Mislim, od slave ne možeš da odeš da kupiš hleb ili luk na Kaleniću. Znači da se čeka proleće. Pa ja se tako nešto nadam. Vidim, velika je promjena. Mi smo otvorili predstavništvo Videomajta pre godinu dana ovde. U Srbiji, da. I vidimo veliku razliku. Evo, znači, vidimo razliku u tome što smo mi radili sada izbor za pesmu Eurovizije, bio je live stream na YouTube, ubedili smo RTS da to radimo i prošlo je bez problema, sa dobrom blok listom, nije bilo psovki, bilo je sve perfektno i svi su oduševljeni i optimizovali smo sve te videe sa naših, sa pesmu za Euroviziju, stavili smo na vodeće 3 pesme odmah titlove na, ne znam, 3-4 jezika i to je naravno odmah krenulo da se šalje po drugim zemljama, krenulo da raste, znači, ako je RTS, koga ja mnogo volim kao našeg partnera, ali ipak velika organizacija, stara organizacija, ako se i kod njih nešto menja i mindset menja, sve će se promeniti. Ja sam pozitivna, kao i uvek. Samo pozitiva. Da, pa šta drugo? Znači, vi ste delom uticali na to da se tržište krene, da se okreće ka tome. Još kad ti veliki igrači, ja spomenula sam RTS, kada... I ostali po tom primjeru vide da YouTube može da se napravi dobar biznis model i da ima perspektivu
i ovi veći igrači će se okrenuti. Tako je, mislim, kad, jer mora neko da vidi, jer znam, to svi pitaju, a kako, a št, koga ste još radili u Srbiji? Nama je, imali smo sreću da smo brzo to, ove, kako se zove, potpisali sa RTS-om, sad smo potpisali sa Minakor produkcijom, sa K1, sa Tanjogom, sa prvom TV, B92, znači dosta će biti sad sadržaja koje ćemo krenuti da, da radimo. Imamo i velike producente, radimo centar film na YouTube, eto, pogledajte to, svašta smo tamo iseckali. Baš na Netflixu ubacili Nečistu krv. Jest, Nečistu krv na Netflixu. Netflix još uvijek neće da dođe u Srbiju. Dolazi iz drugih razloga, radi ovdje neki original se, pa će naši ovi izvršni producenti da imaju posla sa Netflixom, ali srpski filmovi na Netflixu, to će još malo da se sačeka. Ali kako se zove, da, tu smo. Znači... Jeste vi jedina agencija, da, da kažem, u Srbiji koja se time bavi? E, za YouTube ili za... Pa za YouTube, za sve? General Partner... Pa mi smo jedina agencija, jer dolazimo i agencija, da, YouTube partner jedini, Facebookov, samo zato što niko drugi ne može fizički isto da, da dobije u Srbiji, zato što nema, kako se zove, nema kancelarije ovde. Mi smo preko Turske, onda otvorili predstavništvo ovde, imamo podršku YouTube-a iz Turske za srpsko tržište. Znači imamo tim koji analizira naše klijente i gleda kako da srpsko tržište poraste preko turske kancelarije. For to core, core biznisa, vi ste ubacili financiranje novih filmova, serija. Jeste. Pa to je ono kao kada, znači, mi kako krećemo, kako radimo sa producentima, to je sa vlasnicima sadržaja. Ima nekoliko vrsta vlasnika sadržaja. Znači, ima sadržaja producenti. Neko je napravio film i seriju i sad, recimo, prodali su već, ne znam, bioskopima i tako dalje i sad imaju kao, ajde, zaradite nam još ovaj šlag na brzinu na ovom kraju, kako se zove, preko AVOD-a, SVOD-a i tako dalje. Onda se mi uključujemo u tom poslednjem trenutku da im pokupimo šta može da se pokupi dok film ne ode u biblioteku. Onda možemo da se uključimo veoma rano, gde pravimo strategiju razvoja, kako se zove, distribucije sadržaja, gde im kažemo, čekajte, prvo ćemo da nudimo ovome, pa u isto vreme ovome. Ako ti ovi traži da mu daš ova prava, nemoj da daš, znamo da može i tako dalje. Znači, pravimo strategiju na koji način da se pravi i uključujemo se još ranije u procesu. I onda smo rekli, čekaj, zašto se ne uključimo još ranije u procesu pre nego što je sadržaj napravljen, na primjer film. I prvi film koji smo finansirali prošle godine došao u bioskope u martu ove godine i postao najgledaniji film Turske u prva tri meseca, kako se zove u istoriji turske kinematografije, čista sreća, nismo toliko pametni, nego desilo se tako, ali smo znali neke stvari koje su bili, imamo statistiku šta se gleda, šta se ne gleda, gledamo u podatke i pretpostavili smo da će film dobro da prođe, nismo znali da će toliko dobro da prođe i onda smo sad uradili prvu miniseriju koju sad nudimo nekim platformama gde je producent Videomajte, znači otišli smo još korak dalje, znači kao kad odete u, ne znam, Lili i Dem, pa oni pored svih Procter & Gamble-a i ove, kako se zove, Unilever proizvoda, znači imate svoje. I svoje, e tako i mi, pored svih proizvoda ostalih vlasnika sadržaja, imamo i svoje. E, osim producenata, znači radimo sa televizijom, gde su oni možda nisu producenti, ali su samo vlasnici sadržaja, ali su kupili sadržaj za određenu zemlju, ako radimo sa Discoveryjem u Turskoj, na primjer, za TLC i D-Max kanale. Ovde sam nabrojala sa kojim televizijama radimo. Radimo sa ovim individualnim vlasnicima sadržaja, da, kako se zove, koji, eto, kao ti, ove, kako se zove, uspešno rade svoj format na YouTube-u, Spotify-u, na podcastima i tako dalje. I radimo sa muzičkim producentima, radimo sa muzičkim kućama, znači sa vlasnicima svog sadržaja. Čisto našo neko pitao, jel radite kao, ne znam, pevačima kanale? Pa ne radimo, zato što nisu oni vlasnici sadržaja, oni su samo izvođači. Zato je, evo, apel svim ljudima, svim izvođačima koji su i, kako se zove, kreatori svog sadržaja, da ostanu vlasnici svog sadržaja, jer to mogu kapitalizovati. Evo primjer Kate Bush. Jel znaš šta se desilo sa Kate Bush i njenom pesmom sad, koja se pojavila u Stranger Things? Nešto sam načuo da je... Pa pesma koja je stara 30 i kusur godina, pojavila se u Stranger Things, to ti je snaga Netflixa, Running Up That Hill, i dobila ne znam koliko stotina miliona pregleda u mesec dana i srećom, pošto je Kate Bush i vlasnica izdavačkih prava i kako se zove, vlasnica i fonograma, vlasnica je i muzike i... Ošurila. Fonograma možda nije, ali vlasnica je muzike i kako se zove, kompozicije i stihova, silne pare zaradila. A da nije, možda bi samo njena izdavačka kuća zaradila novac. Tako da bitno je ostati vlasnik svog copyrighta. To je bitno i kod nas ljudi da čuje, jer veoma brzo se uđe par produkcija. Da. I to je to. Vezane ruke. Da. Pa se ti snalazi posle.
ne može, nije svako u pregovaračkom, kako se zove, nema pregovaračku snagu da zadrži svoj sadržaj. Neki ljudi moraju da daju. Ali kažem, ako može, ostanite vlasnici svog sadržaja. A isto je razlika što su ti neki, da kažem, poznati ušli mnogo ranije pre interneta, dok još nije bilo popularno, sad posebno mladi koji se ili time bave postanu, da kažem, zvezde preko YouTube-a, TikToka. Jest, svog Instagrama, pa da. I onda zradiš sopstveni PR. I ti, evo sada iz Videomajt priče, prebacili ste kancelariju i ovde, to jest otvorili ste novu kancelariju ovde, kakve veze ima ananas? Razlog zašto smo mi otvorili kancelariju ovde, zato što sam se ja uključila u projekt Ananas, pa sam bila u fazonu kad već dolazim ovde, a vidim da se ništa ne radi dobro na digitalnim platformama, ne da se ne radi ništa dobro, nego da je još uvijek u začetku, onda sam bila u fazonu zašto da ne otvorimo Videomajt. A u Ananas sam ušla potpuno slučajno. Ko ne zna, nadam se da nema ko ne zna, ali Ananas je e-commerce platforma, marketplace takozvani, koji ima pretenziju da bude najveća e-commerce platforma u regionu, ne samo u Srbiji. Samo mi je na LinkedIn mi jedan dan stigla poruka Marije Disivojević-Cvetković, koju tada nisam poznavala, bila je kod tebe u podcastu, sad pazi sa fazom YouTube-a. Ovde možete pogledati njenu emisiju, sad ćeš staviti info kartu ovde. Poslala mi je poruku i samo je rekla, ja sam ta i ta, mi imamo jedan projekat u planu, htela bih da podelim sa vama, ali imate vremena da se čujemo. Ja kao, pa dobro, ništa me neko što da se čujem, fina neka žena. I čujemo se, ona meni objasni da oni hoće šta hoće da pokrenu i tako dalje, ali ja kažem, ali ja stvarno nemam vremena. Moja firma Videomajt je sada, mi smo u ekspanziji, ova korona, mnogima je korona donela muku, nama je donela, kako se zove, progres, nemam ja vremena. Ona je rekla, pa dobro, ako dolazite u Beograd da se vidimo i tako dalje. Da skratim priču, Marije je jako teško reći ne, i eto mene u Ananasu. Da, ja sam jedan od shareholdera i u boardu sam Ananasa i mislim zaista da će to biti najveća platforma u Srbiji, u regionu, zato što, kao što sam rekla na početku, ako uspeće vam vaša firma ako rešite problem nekome, mislim da Ananas rešava neke probleme koje postoje u e-commerce-u danas. I koji su to problemi? Pre svega dostava. Znači, dostava, svi se šale već, to je već opšta zafrkancija kako kuriri ti dolaze, ne dolaze. Sad će da zovu. Pa da, dolazi ti za 7 dana, 8 dana ne dolazi, dolazi oštećeno, ljudi imaju taj strah i nepoverenje u e-commerce, količina ponude, povraćaj, povrat robe, znači da sad, desilo mi se pre neki dan, sedela sam u banci i devojka mi kaže, ja što sam lepe cipele, ja kupila neke Dolce & Gabbana na Ananasu, jer imamo luxury outlet, i ona kaže, Ananas, pa nisam probala, nisam ja rekla, kao, pa znaš što je. Nego sam rekla, evo, ako otvorite, sad ću da vam pokažem i možete probate, ako vam se ne sviđa ili vam ne odgovara broj, vraćate besplatno. I to stvarno, jo, hit. Devojka se oduševila, ja sam tako radila, door-to-door marketing. Ali, eto, ljudi ne znaju još uvek da te neke stvari mogu jako lako da se rade. Radit ćemo sa raznim bankama i sa ostalima da motivišemo da ljudi dobijaju razne popuste i mislim da će to biti lakoća, brzina kupovine, kao što sad napolje vruće, kupuj od kuće. To su bilbordi. Da, to su bilbordi koji su krenuli i mislimo da će Ananas da jednostavno olakša život. Takođe, znači, nisu samo kurirske službe, recimo. Primer moje mame, koja kaže, kupuje neke, neću da kažem šta kupuje, ali kupuje nešto nije original i mene strašno nervira. Nescafe kapsule, Nespresso. Ja kažem, dobro, zašto ne kupiš u prodavnici? Daleko mi je. Zašto mi ne dozvoliš da ti naručim i da ti dođe na kuću? Ne mogu da čekam kurira, ja sam stalno napolju s drugaricama, on zovu me, ih čekam, oni ne dođu i tako dalje. I ja kažem, ok, šta je onda, šta smo mi u Ananasu uradili? Moći ćete da podignete paket u paketomatu, što već radi, ali takođe možda u vašoj lokalnoj pekari, frizerskom salonu ili nekim drugim lokacijama koje su u našoj partnerskoj mreži. Nama fino, zato što oni prihvate paket, jer u Beogradu i u Srbiji nema, kako se zove, mnogo zgrada sa recepcijom. Oni uzmu paket za vas i daju vam, a mi toj pekari napravimo saobraćaj. Znači, oni dođu, pa kad sam već tu, daj da kupim hleb ili da kupim, ne, popijem espresso i šta ti ja znam. Tako da svima lepo i gradi se ekosistem. I
Gledat ćemo da pomognemo malim preduzetnicima, znači svi oni koji imaju neke male šopove koji sad poluilegalno ili ilegalno rade, ne znam, ja preko Instagrama i tako dalje, nemaju teoretske šanse da naprave svoj sajt, pa ako naprave svoj sajt, kako će da naprave dostavu, nose nešto na poštu, mi to sve možemo da odradimo za njih i da oni se samo bave svojim poslom, a da celu logistiku prepuste nama. A kako ste rešili taj deo sa kuririma? Pravite svoju kurirsku službu ili... Mešano. Mešano. Da. Ali planiramo veliko je ulaganje, naročito u ceo logistički centar, u naš magazin. Znači, moći će prodavci da drže svoju robu i kod nas, mi to zovemo Ananas Direct, i onda se to dolazi u roku 24 sata. U stvari, sad još uvek, pošto još uvek nema velike navale, za 12 sati vam dođe nešto kad naručite. Znači, a kako sad, na primjer, uđem i naručim sa dva različita šopa, je li to stiže odvojeno ili stiže? Stiže odvojeno. Stiže. Ako nisu iz oba u Ananas Direktu. Aha. Ako i stoje kod nas u magacinu, onda šaljamo onda zajedno. Stižu da. Zajedno. Stižu zajedno, da. Kako je stanje sad kad ste analizirali generalno e-commerce u Srbiji? Kako ljudi to prihvataju? Još mi imamo problem sa... Prvo, mi nismo izašli iz dva problema još uvek mentalno. Jedan je rat, jer prošlo je dosta vremena, mi smo u glavi još uvek u ratu u bivšoj Jugoslaviji. Drugi je problem koji smo imali s bankama 90-im. Ljudi ne veruju bankama, ljudi ne veruju plaćanjem kartica, ljudi vole cash. Kako e-commerce bez kartice? Može cash on delivery, ali nije to to. E-commerce, glavni pokretač e-commerce je kad ja imam aplikaciju ili sajt na kome je zapamćena kartica i idem na ponovnu kupovinu stalno. Naprimjer, mi u Turskoj koristimo Hepsi Burada za videomajt, imamo listu šta nam treba za firmu i naša, kako se zove, menadžerka kancelarije, samo istu listu svake nedelje samo klikne i ona dođe. Znači, nema sad ono da traži, da ubacuje, to traje 3 sekunde ponovljena kupovina. To je kad e-commerce ti bude obična stvar. A kako su oni dostavu rešili, Turci? Isto, imaju svoje logističke centre i fenomenalna je dostava, da. Dolaze, kako se zove, ima nekoliko kurirskih službi koje su jako jake, plus eto Hepsi Burada ima, recimo Hepsi Jet se zove njihova kurirska služba, gde oni sami dostavljaju iz svog logističkog centra. To su rešenja, ne može ništa dok sam ne napraviš. Pa, mislim da je hibrid uvek dobar, zato što imate odličnih kurira i ne možete uvek sve sami, ali neke stvari držite, pa i vi učite kroz to, znate koji su problemi kurira, pa ne možete da ih gazite kad vi vidite da je nešto zaista realni problem. Tako da hibrid je rešenje u celom svetu. U kojoj smo sad fazi Ananasa? Pa mi smo skoro lansirali, znači kad smo pre par meseci smo lansirali i stalno nešto raste i mi smo sad u ekstatičnoj fazi, bar mi interno, zato što vidimo da to raste, da je to dobro. Videli smo neke stvari koje smo pogrešili pa ćemo da menjamo. Imamo fenomenalnu ekipu ljudi koje pre svega Marija okupila, jer to je njena beba u Delta Holdingu. Znači Delta Holding je većinski vlasnik i ima nas manjih. Jako je dobar zbir mozgova koji smo došli, imamo sad svoj internet development team i baš je ekipa šarena, onako neobičajena za jednu korporaciju, nečega što je izašlo iz korporacije. Pa od Delta Holdingu sam vrlo malo znala i loše sam znala pre nego što sam počela da radim sa njima. Ja sam mislila da su oni mnogo uštogljeni i tako to, znaš, tajkuni kršilo. Međutim, kad sam krenula da radim, ja sam videla da to je jedna jako pametna korporacija koja se jako brzo menja, prilagođava. Ti se samo kad pogledaš koji su sve oni biznise imali u poslednjih 20 godina koje su prodali, sredili, prodali i obnovili, krenuli u nove stvari, vidiš da je to jedna vrlo dobra i uspešna korporacija. Nije kao što izgleda sa strane. Tako da jeste šarenolika, drugačiji. Ananas je po sam svom, kako da kažem, principu, s obzirom da je u pitanju digitalna kompanija, različiti od ostalih delova članica holdinga i to što nije samo Delta, jel, vlasnik, ali ne podcenjujte snagu dobrih srpskih firmi. Mi mnogo volimo da pljujemo, ništa nam ne valja uvek, ali kako se zove, ima dobrih srpskih firmi s kojima Srbija može da raste. Evo, neki smo imali prilike da vidimo, čujemo u podcastu. Tako je. Baš da menjamo to što ljudi ne znaju, da kako u Srbiji moguće da neko ima firmu koja funkcioniše na svetskom nivou. Da, ima i to, ima i dosta, samo mnogi ne funkcionišu na našem tržištu, nego rade outsourcing i to, samo trebalo bi, bilo bi super da imamo više proizvoda, ne samo da dajemo usluge, pošto od usluge to je
Ili sirovine samo. I, da ne daj Bože, da, sirovine, ne daj Bože, da, ove, kako se zove, ali proizvode moramo da pravimo svoje. Bilo da je u pitanju IT, znači tehnološki sektor iz kog sam ja ili bilo koji drugi u koji se ne razumem, ali ove... Ne da prodemo samo radne sate. Ne, i... radne snage, ne radne sate, zato što će se uvek naći, onda ulazite... Pa uvek će se naći jeftiniji ili brži ili veći. Kako ćemo mi da konkurišemo ovaj, mnogoljudnijim zemljama kao što je, ne znam, Indija ili šta ti ja znam. Tako da, da pravimo proizvode, da. Kako ti sad sređuješ i fokus, uključena si u Ananas, Videomite, kako sad to razgraničavaš, kako ti izgleda radni dan? Ja počinjem jako rano, znači budim se jako rano zato što ujutru idem na sport i onda kako razgraničavam, pa to su samo dve firme, nije to tako strašno, obe su tehnološke, na Ananasu sprovodim naravno značajno manje vremena nego na Videomite, moj fokus je ipak Videomite, ovde sam ipak u nekoj vrsti savjetodavca i kad se neko zaglavi, naročito za ovaj digitalni deo, za produkt ili za digitalno oglašavanje, tu sam da pomognem, da nađem ljude i tako dalje, dok mi je uglavnom, mozak mi je uglavnom na Videomite. I kako sad, većinom si naravno u Istanbulu, koliko da. Si ovde? Pa sad dolazim češće, zbog Ananasa i zbog Videomite ovde. Sad imaš razlog da... Sad imam razlog da dođem, da. I niko ne može da shvati da nisam došla na odmor, nego sam došla da radim i onda su moji drugari ljuti, kao što nećeš s nama na kafu. Pa moram u kancelariju, ma kakva bre kancelarija, došla si u Srbiju. Ove, pa da, 15 godina su navikli ljudi da kad dođem da sam spremna za druženje, a ne za rad. Dolazi možda jednom u tako 6-7 nedelja, zavisi, neka dođem češće, neka dođem, sad sam ostala i malo duže, pa eto, doći ću ponovo u septembru i tako, na po nedelju dana i tako, dođem pa se vratim u Istanbul. Stižeš da čitaš, šta moraš da čitaš? Stižem da čitam, naročito čitam po avionima i čitam, ne gledam televiziju uopšte, na primjer, znači to mi je, ne sećam se, nemam kablovsku, kablovsku sam ukinula pre jedno 7 godina. Znači, TV mi služi samo to za Netflix i to jako retko gledam, jer toliko valjda sadržaja gledam preko dana, da kada dođem kući zaista mi ne pada na pamet da gledam ništa, dosta tako se. Da čitam, da, kad imam slobodno vreme, a gledam da imam slobodno vreme. Znači, mi završavamo, niko u 6 ne ostaje, posle 6 ne ostaje u kancelariji. Mislim da ako se ljudi ne odmore, što je za Srbiju strašno, jer ovde svi izlaze u 4, to sam shvatila, tako ponosno sam rekla, a mi izlazimo u 6 iz kancelarije, svi kao ovde jadnivi. Ne, u Turskoj je to jako rano, pošto svi rade do kasnih noćnih sati. I vikendom se naravno ne radi, idemo na odmor, smatramo da ljudi koji nisu odmorni ne mogu ni da rade, niti da budu kreativni, tako da imam dosta slobodnog vremena, mnogo više nego što ljudi misle. Jako sam dobro organizovana. I to mi pomaže. Da koristiš neke gadžete, aplikacije za organizaciju, da neke preporuke. Pa ne, što se tiče organizacije, živim ništa spektakularno, koristim Google kalendar, ali sve mi je tamo, znači od ono, zovi onoga, idi na večeru, rođendani, znači sve mi je tamo, ako nije tamo, 100% zaboravljam. Prvi put ujutro kad se probudim, to pogledam da znam, ok, to mi je što mi je. Koristim i Evernote, volim, ne znam iz kog razloga, mnogo volim taj, ovaj, kako se zove, program. Koristim sve moguće messengere sa kojima se sporazumem s ljudima, ono, komuniciram s ljudima, to je pričali smo, za svaku zemlju, svako voli nešto drugo, folder messenger na telefonu mi je ogroman, to što se tiče komunikacije i organizacije. Da, čitam dosta, čitam beletristiku, ne čitam toliko ove biznis knjige, ne. Čitala sam ranije, malo sam se i umorila jer su mi nešto na isti fazon i mislim da pokušavaju, prvo postoji hiperprodukcija biznis knjiga i neke knjige koje bi trebalo da budu eseji su na 180 strana. Da pročitaš prvih 30 i onda je repeticija. Ok, shvatili smo, ajde još nešto novo daj. Mislim, malo knjiga ode dalje od naslova i, tu sam onda prestala i mogu, volim da odmorim mozak, volim beletristiku, tako da čitam beletristiku. Odlično. Neki savjet za ljudi koji sada ulaze u preduzetništvo, razmišljaju da uđu, osim onog da nauče, to je da uđu prvo u korporaciju, da se uhodaju, jer dosta ljudi pita koji biznis da pokrenem, dosta mladih ljudi pita koji biznis da pokrenem, šta znaš da radiš, pa ne znam ništa. Pa kako sad biznis da pokreneš, ako ne znaš ništa da radiš? Zato moraju da, ja mislim da je stvarno jako, jako bitno da se ode u korporaciju. Ja da sam prvo, znači, krenula u korporaciji, pa onda preduzetništvo, mislim da bih, ne žalim se, sve super prošlo, da kucam u drvo, da ne kucam ovde, da, u mikrofon.
kako se zove, bilo bi brže i lakše neke stvari. Zato mislim da je dobro da se ode prvo u korporaciju, a onda iz te korporacije, u zavisnosti u industriji koju su, ako vide da postoji problem koji nije rešen, idi reši problem. Jer što bi neko kupovao toj proizvod ili uzimao uslugu ako ti ne rešavaš gorući problem, ako si ti samo dodatni trošak za to klijenta. Firme koje uspeju rešavaju probleme, daju neku dodatnu vrednost svojim partnerima. Mi zovemo ljude s kojim radimo, kompanije s kojim radimo zovemo partneri, ne zovemo klijenti zato što su zaista partneri. Prvo, zato što radimo po modelu podele profita, a ne plaćanja usluge. A drugo, zato što partneri smo. Kako se zove, zaista postoji partnerski odnos. Nismo tu da oderemo nikoga, nego zajedno da rastemo. Mi njima rešavamo problem, mi smo dodatna ruka koju oni nemaju ili dodatni mozak koji oni nemaju u svom preduzeću. A sport koji smo spominjali, koliko ti pomaže u biznisu? Pa pomaže mi prvo zato što, znaš, neko kaže ti se tamo super prazniš, ja se ne praznim na sportu, ja se punim na sportu i to nikom ne mogu da objasnim koji se ne bavi sportom. Znači, jako mi je bitno da tako puno energije krenem u dan. Treba ovo telo da me služi baš jedno 50 godina, zato želim, zdravo se hranim i pazim šta treniram. Mislim da svi ljudi koji se bave sportom ili sviraju neki instrument, mislim da su uspešni u biznisu jer imaju disciplinu. Jednostavno neke stvari moraš i kažeš idem sad i to je to. I mislim, da li se meni spava nekog jutra kad hoću, treba da idem u teretanu, pa naravno. Mislim da je neka kiša ili nešto, pa užas, ali ne, ide se, to je gotovo, to je rutina i super se, mnogo se bolje osjećam nego da sam ustala krmeljiva uz neku kafu. Tako da sport je jako bitan. Svako mora da se bavi sportom. U zdravom telu, zdrav duh. Što bi rekla Disciplina konstrakt. Disciplina i fokus. Da, pa da. Mislim, ne znam da li mi sport pomaže u biznisu ili mi dobro ide biznis zato što mi dobro ide i sport. Ne znam da li to, ali mislim da je u pitanju disciplina. Samo disciplina koja je jako, jako bitna. To je nešto što se provlači iz epizode u epizodu i gledaoci mogu da izdvoje kao nešto što je formula tog uspeha. Ali imaš ti neku svoju formulu uspeha? Definiciju ili ne voliš definicije? Ne znam kako bi, sad da si me ovo pitao ranije pa da smislim pa da budem pametna. Trik pitanje. Pa nemam definiciju, ali ja opet bih se vratila na tu disciplinu i organizaciju. Znači, ali je to tvoje pitanje kako sad odvojaš, kako se zove, ananas i videomajt i kako odvojaš privatni život. Pa, okej, ananas mi je, ne znam, utorak, pre podne i sreda, 2 sata u podne i to je to. Znači imaš to, imam, mora da. Naravno, zainteresuje mene nešto, ali moram da parkiram. Inače, ako se rasplineš, nećeš ništa završiti. Znači, imam strogu to-do listu. Imam strogu listu zadataka koju hoću da uradim u toku dana, koja mora da se uradi. Ako završim ranije, super. Ako ne završim, guram dok ne završim. Ne ostavljaj za sutra što možeš danas da uradiš. Tako da, što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Odlično za kraj. Milena, hvala ti što si bila gošća Biznis priča. Bilo mi je zadovoljstvo. Pa se vidimo na TV-u. Da. Ćao. A mi se vidimo u narednoj Biznis priči.